dobrodošli u još jednu epizodu. Družimo se u isto vreme na istom mestu. Sa nama je član grupe Fula Gang Glacku. Kako si, brate moj? Odličan! Šta ima? Ništa, brate, zakasnio sam malo ovde, kasno se probudio, ali to ne mora svako da zna, da? Neka, malo gužvica, malo frkita. Dobro, super sam ovaj dan, samo nastupiti vikendom, to mora malo se uigram, to znaš. Malo da uđem u priču, a i onda ćemo lako. Šta da se uigraš, brate? Bio si, brate, vikendima u grupici, ovaj, u publici, sada si malo na piniti. Da. Nema šta se uigravaš, brate. Da, sam ovako. Kauči to. Kaka si inače, bre, ovako, šta ima se muzike, se nastupa? Nije loše, brate, tu sam, ono, družim se. Znaš, malo sam promenio, vrate, lokaciju, nisam više, preselio sam se i sam mi mnogo lakše sve odavde da idem i na nastupe i na, i evo, na intervjue isto, fateš. Da kasniš. Da. Bližeš, viš kasniš. A da mislim koliko bi zakasnio da sam u dan da krenem da živim, da se preživa. Je, šta, kako Fula Gang fura, brate, šta radi, šta se deša, šta se... pa nije loše, brate, sad nismo dugo snimali ništa zajedno, ja i Dizzy, ali planiramo. Planiramo ja i onda snimamo i zajedno i odvojeno solo pesme gdje bacujemo to, radimo na tome. Šta radi, brat, Dizzy, brate? Dizzy je, brate. I ovaj, zaposlija se, pa ne radi nešto oko muzike, ali planira i on to da vrati kako treba. Uglavnom, vidi, kako, šta kažeš? Koliko ste se sad pozapošljavali, ne otišli na drugi strah, krenuli da gorite i onda otišli pa da radi. Pa to tako, odjednom, tako, ne znam kako ti je vesti. Otkazi, samo otkazi, brate, fula haos, fula gang, brate. Pa dobro, šta, bit će i to, samo BMW-a to da kupim. Samo BMW-a? A nisi ga pomerio, a? Aj, kad si pomenuo BMW-a, brate, i pomeranje, brate, uvek stvar koju te pitaju, brate, po kojoj si baš postao ono prepoznatljiv, brate, Hani, brate, šta se rešava tu, kako to nastaje, šta, bam, ludilo, i evo ih, seksi, Lacku, brate. Brate, ja nisam, a pazi, na šta, ja nisam kao te pesme krenuo gore, nego je pesma pre nje, Luda se zove. To kad sam izbacio, tu je krenuo ceo gas i onda se sasvim slučajno desilo da 10 dana kasnije izbacimo Hani i onda je to eksplodiralo u isto vreme, ba, a Hani smo snimili skroz slučajno, znači pričao sam već jednom, ovaj, i pričat ću opet, nije mi teško da ispričam. Išao sam na neko snimanje spota kod njih, tamo u kraj, i brate, nešto, nemam pojma, pili pivo i ja rekao seksiju, daj snimimo, ono, zove ti Hani Hani, ja mu rekao zove me Armani, i on kao, a, izvriš to, može, i našli se u studiju i snimili, posle ne znam koliko dana. I pesma, brate, iz curi, snimili smo, znači ti kažem, 12. avgusta, ona je iscurela sutradan, a 20. avgusta smo imali zajednički nastup, ja, Fula Gang i Crni Cerak u Barutani. I kad smo došli na taj nastup, odmah je išao, ja rekao, moli se, to je seksi, rekao, moli se, vidite će pomeri BMW-a, i ovi svi znali o čemu se radi, kreće Hani, svi su je znali na nastup, a tek snimljena, razumeš? Ali dobro, ali brate, opet ja sam prešao, si izbacio, ali čica drugačija nije, brate. Pa da, malo je brža, da. Pa, no, ovdje ste, ne znam ja šta ste napravili, brate, uzeli matru, brate, koja skroz, koja publika navikla, brate, skroz drugom obliku. Da, da, ali mi smo pitali sve, znaš. Te, brate. Pitali smo, brate, i kanera su uredno, i Majin Tim smo pitali. E, to ste, ja te pio, kako ste došli do prava, kako su vam dali to, kako je to? E, pa to je seksije, brate, čuo se sa, pošto je Vuk Mob dobar sa kanerasima, oni istimo Vuk Moba i ovaj pitao kao sve o tome, oni su dali dozvolu, pa su istimali Majin Tim i oni su rekli može da se izbaci pesma, ali ne na streaming platforme, znaš kao, samo na YouTube i to je to, bez reklama, bez ničega i to. Ko je dobar sa Arašom, eto? Pa to nismo pitali. Kako ste do tih pravdaći? Je to ono prođu godine, brate, pa onda se može... Pa ne znam, bilo je na Gangsta, brate. Ne znam. Nije, nego zavanja neka kategorija, tako je bar meni, obično neka kategorija na streaming platformama i da, da to okačiš kao, ne kao remix, nego nešto, nemam pojma, mora da pitam to još pa će ti javiti, ali legalno je okačeno tamo. Znači, vi ste, brate, seli, brate, lupili neku glupost, brate, koja je, brate, isto ko Hani što je bilo, brate, on sedi u kući i okači Boro Boro na story i napiše, a uvraća me, ne znam, u Vrnjačku banju na ekskurziju. I napisao samo pare, pare, Crni Cerak, Fula Gang, i ja dopunim dole, ide priča, trošim evre dinara, i on kao daj snimim ovo, i to kad smo snimali, nije imalo vremena da procuri, razumeš? Zato što sam ja snimio dan pre, što izašla sve u zadnjem roku. I onda sam je izbacio, neka subota je bila, izbacili smo je, i brate, prvi dan, to je prvih 12 sati je 100.000, i onda samo milion, drugi, treći, četiri, ovo sad ima 14,5 miliona, 15, ako nema, sad uđem, ti budem im, brate. Družimo se. Kako dolazi do spoja, brate, Crnog Ceraka i Fula Ganga, brate, kada je Crni Cerak pomalo tvrđi, ono, da gažemo, dobro, pa mi se znamo, to jest, oni znaju za nas dvojicu i nas dvojica smo čuli za njih, to jest, ja sam čuo za njih, pa sam rekao, pa sam pokazao Diziju,
I brate, onda kad je ovo, pošto je ovaj bio tamo u pidari, pa kad je izašao napolje, slali su mi njegove. Na odmor bio. Na odmor, da. I drugari su mi prenosili njegove poruke, pozdravite seksi, a tamo, ja pozdravim nazad i rekao je kao kad izađe da spremam nešto, neki tekst da snimam. I ja sam čekao ništa kad je izašao, uzeli da snimamo, spojili se i združili se tad. Samo, brate, nas, publika je nas dvojicu spojila da budemo. Kako ste ja sad da kaže, kako vas sad prepoznali, imate dve pesme, brate, koje su Haos napravile, brate, oni vas sad smatraju kao jednom grupom, brate. Pa da, valjda. Jedno on je iz druge grupe. Pa da, to im još nije jasno, mora da im se objasni. Ali oni su, publika je sama nas nekako, ne znam kako kažem, idealizovala, je sad kaže. Da. Nekako je nas dvojicu spojila i nas dvojica smo im najzanimljiviji i to je tako. Ne može neki briž da se nazovem tako da se napravi između Crnog cereka i Fula Gang da bude Crni Gang. Da. Ili Fula Cerega. Nešto tako, tako se potpišite da znaju da jedno da, jedno da, brate, ovo se radi. Hoćete još nešto tako praviti? O, e, hoćemo, brate. Hoćemo, hoćemo. Radimo, kao, treba neki album da uradimo, EP, neki kao pet pesama i da sve bude onako šarenoliko različito, to malo, znaš, da spojimo par stilova. Radimo na tome, ali nikako da, da uradimo. Hvala, opet malo odmarate zbog nekih. Da, ma odmaramo. Ovaj, on sad do duše ima vremena, pa i on počne nešto sam da radi, samo ja treba dojem do njega ovih dana. Biće to najlaganije. A hoće sada Fula, brate, početi jače da radi, mislim, ono, da kažem, ti iz Fula si dobio sada ono malo, da kažemo, na trendingu, brate, pa... Da li će može, da se može. Povući sada cijela priča, brate? Ja hoću, pošto brate. Pošto ste se usporili, brate, a radite neke devete poslove, ne dojite se muziku. Pa nije, brate. Ne, da ti ne pričam sad. Ne, nego, brate, pa radimo na tome sad. Sad je krenuo hype taj ceo i hoću da iskoristim maksimalno taj hype, brate. Ja neću nastupati još 10 godina, neću ni još 5. Nastupat ću još 5 i ono, proći će moj hype, doći će neko sljedeći. A i ja onda sad moram da iskoristim to, tako da radim na tome, nego mi je, onako, pritisak mi je veliki u glavi, znaš. Sam kako sebi, nije meni pritisak, sam sebi pravim pritisak i onda forsiram sebe, treba samo malo iskuliram i polako to će doći vremena. Jer tebe su ljudi od pre, brate, znali iz Fule, razumeš, ali da, da. I si imao određenu publiku koja te slušala, razumeš. Da, da, ovi... Sada je... Sada te znaju ljudi nikoji te ne sad slušaju. Sad se i komercijalizovalo to, brate, dosta. Tebe sad ono, da ne kažem, i babe izražava, slušaju, razumeš? Ono kao dobro, ono čula sam ono na radiju, dobro zvuči, razumeš i znaju ko je Lacko, da, brate. Da, da. Evo, kakav ti je sad taj klima, brate? Ma super mi je, brate. Znaš šta mi je jedino, otišao sam skoro kod burazera svog. Imam dva brata od tetke i dve sestre tetke, nebitno, ja sam jedinac. I brate, otišao sam u Valjevo kod njega. I ovako šetam se ulicom sa njima i samo jedno, kao, ovu, evo ga Lacko, da se slikamo. Jedno, troje, četvore ljudi me slikalo i burazir me gleda ovako, sa ženom, kao, ovu, vidi ovo, kao. Ko si ti? Ne, naš čudno i naš, znaju me kad sam bio u ulici, ono, igrali se sa mnom, menjali mi pelene, razumeš, i ja sad tu, tražim, ja se slikamo, tu, Valjevo, Skopje, vamo, tamo, gdje god, da sam otišao, vrati, koji god grad u Srbiji, a verujem da će i van Srbije biti tako, ne znam, ono, još i ja moram se navikati. Prosto bakanec je eksplodirao, brate, za ove dve stvarčice koje ste... Mama isto, mama je najjača. Znači, mama ima ovako, brate, svesku jednu celu i onda, koju god pesmu da izbacimo, ona upisuje preglede, znaš, koliko ima svaki dan, koliko i koliko sati. Probudi se, krene na posao, napiše 8 ujutru, ne znam, pare imala milion, a uveče 1.250.000, jedna nam poveštava koja je stvar. Ona ide evidenciju uvode, a? Da. Se zaposlio barem u firmu, reka da već. Brate, mama je pevačica iz 40 godina. U tvoju firmu, mislim. U moju firmu. Da dobije honorar za to što radi i gleda. Napravili smo foru, brate, pošto ona je svoj mikrofon koji je koristila to poklonila meni, dala mi da ja nosim nastupe i sad ja plaćam rentu kao nešto simbolično, dođe kući i daje pati. Pa moraš da ga ukrasiš ko Snupara, brate, ono na Exitu, brate, imao neki zlatni preludi, bro, kako sad, ono, mislim, cenim, brate, da si i pre toga, brate, bio u krugu žena, brate, zanimljivo, kako sad, brate, kada si još buđi i brži kada. Ne znam, brate, sad. Se nosiš s time ili si jako miranije furaš, brate? Ma ne interesuje, brate. Devojku imam po jednu i po ništa me ne interesuje. A, poštovanje, poštovanje, onda. Sreće mi. Ali ima napad, ima napad. Ja ima jedna, ali ja ne mogu njoj da objasnim da nema ni jedna pored toga, razumeš, nego ona svaki put kada nastup, ona ta... Znači, ipak imaš neko ko te ukrotio, brate, pa ti ono rekao, aj mali spoli rekao. I to je bukvalno tad krenulo, prošle godine, tad kad je krenuo cijel hajp oko toga svega, tad sam se našao s njom i onda je bilo malo... Sada je sve furi. Da, brate. Sad je odlično. A kako se ona nosi, brate, sad?
tom. A jeb, pa žensko ko žensko, vrati, ljubomorna, ali šta da mi kaže? Ne radim sreću, to samo poruke, slike, oni ne traži ni poruke. Ništa, oni već u šalju, bre. Ne znam kako to ostali, ali ja ni poruke, ni slike, to ti kaže. Ništa ne dobiješ. Lažeš, vrate, lažeš, ne verujem, ne verujem, to zato što će sigurno... Poruke dobijem, ne, poruke dobijem na Instagramu, tamo u requestovima, ali me to ne interesuje. To ti request pa ni ne gledaš, brate, a slike ništa. Neka, brate, bit će, brate, neće moći se izboriš s tim. Družimo se. Daj, šta se zbiva, daj nešto, će biti sad nešto pred leto, brate, nešto ti da ga zasuliš solo, brate. Ovo, planiram, brate, solo pesmu, izbacim, zove se System. Neka brža, brate, neka... Neki, neće, bit će komerc pesma. Pa da sve ti priče, brzo želim da se zname ceo grad. Dobra, znači, moći će po kolima da se vergla. Da. Znaš kako će ići po kolima? Kreće se na more, spakovana cijela kola i to ovako. I uveče možeš pred grad isto, da ono, pred... To znači za zagrijevanje, pa to je pora, bre, da možeš ceo dan da je sušio. Da, da. Ustaneš kada se zagrevaš za trening, i tako da je tako bliže, onda uveče kada odeš do grada, da prošetaš, svuda sa drugarima, da se slušaj. Znaš što mene zanima, šta znači na početku pesme, čekaj Lacku. Brate, to je, apsolutno ništa ne znači, imao sam jednu pesmu sa Mimi i sa Dizijem, KSJG se zove, Kome smeta jagaz. I onda kad je došla snima taj vers, nešto, stala je za mikrofon i samo rekla, ne znam iz svog razloga, čekaj Lacku, i nastavila sa svojim repovanjem. I ja sam dve godine posle toga ja rekao, brate, treba mi neki tag, znaš, ono, nebitno prepoznaju ljudi moj zvuk, ali treba meni neki tag, nešto moram da imam. I ja se sjetio toga i uzod ono da iseko taj delić i onda sam krenuo polako da ga ubacujem, da ga, da? Provlačiš. Da, provlačim kroz bitove i onda su to ljudi ponov prihvatili to kao naš. Kao to je to, čekaj Lacku, zna se ko sam. Ali je ti je čekaj Lacku na bitu ili ti je na vokalu? Na bitu. A ako uradiš za nekog devetog bit, isto će ići stavljam čekaj isto. Lacku. Stavljam tak, brate, da se vidi, da se zna. A i specifično je prezime, brate. Kad te čuješ Lacku, onda nisi čuo nikada prezime. Nisam. Mislio sam da je nadima ga, brate. E, to su mi vidjeli, da. Sam onda pročio. Imam dva prezime, da, brate, Lacku, Spirovski. Da, te vučeš iz Makedonije, ovaj, korene. Da. Znaš makedonski? Ne znam. Kako se kaže, se lupi, brate, da ne zvučim ko Rus. Pa kako upadaš ti u trip, ono, repa i svega ostalog? Ma, to kada su ti one to? Priče, brate, dve, tri rakije i... odmah telefon. Ne znam, ono, nisam razumio pitanje, baš tako. Kada si upao, brate, u tu celu priču? Kada te počeo rolovati rap? Kada si rapao, mogu bi ja da počem bravi bitove, mogu ja malo počem i da rapujem, mogu bi ja malo počem da 2022. postane poznat jako, brate. A ja sam to, kad sam imao, sad ću ti kažem, 12 godina. To je bilo 2010. brate, tad sam nešto, ono, znaš, bilo mi je neverovatno, da neko sedne u svoj, ja sam mislio da moraš da odiš baš u neke ozbiljne studije, onda mi kad sam saznao da to može gajbi, ja se snimi, nevjerojatno je bilo da ti možeš da imaš kući mikrofon i program i da ti to snimiš i da spakuješ sve u jedno i onda krenu se interesujem kako to, vamo tamo i od jedan drugara, brate, iz sela, od Vertexa, tako se zvao on, od njega sam kupio prvu opremu i to je neka opremica bila, ne znam, ono, smješno sam nešto platio. I on mi objasnio sve kako šta vamo tamo i ja seo tu pa krenuo da petljam s tim bla bla i to je, dosta je godina prošlo od toga, ja sam to malo radio pa malo nisam. I onda 2016. ili 17. tad se upoznao sa Dizijem i njega istimo je rekao, da snimamo nešto zajedno i on kao može što da ne. I tu krenuli mic po mic i onda sam ja krenuo da repujem, ja sam repuo i ranije, ali sam krenuo da repujem, onda pišem nešto ozbiljnije i onda rep. Pa sam prešao to na ovo malo komercijalnije, imao sam ja plan i ranije da idem gore, znaš. I brate, ništa tu, malo krenu komerciju i onda ovo, kad se desilo, eksplozija je bila. Tako da kažemo da se ozbiljno bavim muzikom od 2017. A sada se ozbiljno baviš, pre si ga čačko. I gde ti je sada, kada ovako provrtiš malo kroz glavu, gde ti je zanimljiviji tri, brate, sada u ovim modernim, normalnim studijima ili onaj home edition, brate? Brate, ja sam i dalje u home edition. I dalje? Da. Niste ono pojačali nešto prešli na nek net? Ja sve ga... Ali je, brate, opremljenije sada mnogo više, tako da nije... Verujem je li je ista oprema koga sam imao 2013. brate? Vidi, znači, ostao si do sada toga, tu je to, tu sam počeo, na tome ima da radi, brate. Brate, ja sam Gajbi
ovaj, od ormara smo Burazer i ja napravili gluvu sobu. Ormar ti je metar sa metar i visok je, ne znam, 2.20 je visok ormar. I on, njega smo izolovali i stavili onaj azmafon i sunđere i tu mi je gluva soba. Ja sam na to naučio, snijam, naučio sam jedan jedini program na kom radim i to je to. Stima, imate prozorčić neke, ste nešto izgledali. Ne, samo uđeš, tuk i to je to. Samo uđeš i imaš, brate, ovo ovako, plafonjerku, upališ to, malo je leti, jebi ga. Ali dobro, može. Mora da bude, brate, izolovan zvuk, brate, nekad cviriš, dobro, jebi ga, brate. I dalje tu ide, dobro, si, ćeš barem, brate, kupiš novi orman, barem sada, neki na kliz, dobro. Preselili smo se, zato, brate. Ajde, sponos i orman. Nisi, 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 možeš iznesi sobe, može u sobi se rasklupi i to je to. Znači što je sklupljen u sobi. Znači, gledaš da kupiš taj novi klizni, imaš ovaj nove, brate, staklene, tamo da možeš da vidiš napolje, da se nasjećaš kao ovo očinu, brate. A dobro, brate, šta, planiramo ovaj, planiramo i Dizzy i ja, mislim on planira to, pošto ima stan neki, ovaj, da napravi, da se napravi studio u tom stanu, pa da uložimo obojica što da ne. Mislim, zvuči ozbiljno, brate. Da. Šta mislim ti kada pogledaš ovaj sistem, vi dokazujete, brate, da bilo kakvom sistemu možete da napravite dobru stvarčicu. Pa može, brate, ako imaš čuku, ako imaš herca, šalim se, ne, ako imaš, brate, ne znam, ili imaš to nešto ili nemaš, ne, ja ne znam i dalje da li imam to, ne znam, razumeš, ali znam kad čujem pesmu, kad je napravim i kad je čujem, mogu da ti kažem, evo, ova pesma će da ima pola miliona ili će da eksplodira i bit će balkanski hit. Družimo se. Šta treba reperu da postane reper? Šta bi ti rekao? Pa da ne lažeš samo. Da ne laže? Da. I to je to? Nema pa da ne lažeš, nema... brate. Ne znam, samo da imaš mozga, da napišeš nešto i da to što napišeš da nisi slagao ništa, da ne... Da, brate, baš na to što si rekao, vaše pesme su baš neke, da nazovemo, baš talasi neke, brate. Nekako su realnije, da kažemo prizemnije, brate, koliko sam skontao. Pa jest, nisam ja, brate, do onih. Vozim S klasu, ovo ono, kako S klasu, Burazero Peugeot-a vozim, ono. 46 gradiv kroz gradu, brate. Da. I brate, sad ima dobre zvučnike, brate, pojedinno, brate. Pa, kako znaš za 46? Pa, brate, zato što trebaš da dođeš u studiju, ja trebam našto da upoznamo se, brate, sa nekim materijalom, brate, dok ti ne dođeš. Ja znam tamo parkiran uzbrdo. Sad sam za 46, koja dobra stvarčica, brate, o isto, to je S. Klasa dugačka je, samo je Peugeot 4. Da, malo je prepravio. A kakav ti je trip? Ti je trip sada ono, brate, ono kao kreće da sad ću da uzem tog BMW-a, brate, što ću, ili te i dalje boli u... Pa ne bi se zaletao mnogo sa tim kolima, uzao bi neka koja su mi pristupačna, ono naš. Ne bi uzao sve što sam sada skupio, sve samo... Pa ne, pa šta, iskrcam pare, zamisli, znači, ne daj Bož, zamisli, iskrcam pare i desi se treći svetski rat sutra. A, bro. I ja Burazeru, ovako, na bojnom polju, ali BMW stoji izbred, naš kasta. Bežiš, brate, automatik, samo u DS-u i gašćina, brate, i to ti je to. Pa dobro, to je super, brate, ovaj stav. Pa postepeno, šta, ne mora sad kupim novo auto, kupit ću neki koji je ono, 2010-o, neko 11-o, pa onda kad budem zaradio još para, uzet ću neki drugi auto. Sad kad smo tu, brate, po pitanju te scene, brate, samo reperske, da kažemo, da li tu ima puno foliranja, brate, ili je to neka realnost? Što pokazuju kako žive i tako da je tako bilo. A na koje repere misliš, nećemo... Pa ne, ja ću da imenujem, brate, aha, da se neko ne uvredi, brate. Pa ne znam, tu i tamo zavisi, ali to zavališ i sam, brate, po njihovom ovome... Ne mogu oni ponašanjem, brate, da isfoliraju to što imaju i što nemaju. Vidi se tačno ko ima, ko nema i to je to. Znači, ne znamo da li imaju ili nemaju, ne, ali neko ko ima oko zna da li nema. Može u Srbiji da se zaradi od komercijalnog repa, staro repa nemoj. Ako si pametan, brate, ako stavljaš na strani, to može. A ako ispucavaš, kupuješ pizdarije, to ne može. Vrlo jednostavno, pa jevi. Znači, nemojte reperi, mladi novi, nemojte pizdarije samo. Mike, Doja, Norman i Trživerem ispadaju hitovi, brate, kao 2 i 2. Ma da, ja ne znam, ono, ja uvijek nosim iste stvari, ja ovako se oblačim sad, ja se oblačim ovako pre 5-6 godina, razumeš? I, znači, ništa te nije promenilo? Ništa, ono, ne ludujem, ne bi sad kupovao ne znam koje marke i ovo i ono. Kaže mi drugar isto, Dizzy mi kaže, treba da ješ nastupe, kupi neku tono, kupi nešto, neku marku drugu, koja marka Burazero, Nike ovako i da vidiš. I to je to, rad, znaš, tu sam najugodnije se tu osjećam. Kada, evo ti ovaj prst, gledajte, 2500 dinara, kupila mi Keva u Waikiki.
Ogrmi, brate. Tadi kao... Zavisi kako ga nosiš, brate. Kada nosiš, brate, izgleda kao 1000 euro, brate. To je to. Koga gotiviš, brate, sa naše scene? Koga gotivim? Jesi računao, kažem crni crt. Šali se, nije. Brate, dobra mi je njihova muzika, ali ovako, ne znam, nemam nekoga koga nešto specijalno gotivim, a nemam nekoga nikoga nešto specijalno mrzim, ono, naš. Pa neko, dojajem s kim bi neku saradnju radio? Šta kažeš? S kim bi neku saradnju radio? S kim bi saradnju radio? Brate, pa ne znam. Ne znam sad ovako, ja sam čudan. Ne, čudan sam po tom pitanju, kad me pitaš onako velike izbore, ja ne mogu se odlučiti. U razredu kao kad odeš u neki fast food pa imaš 50 priloga, pa ne znam šta kažem. Da, i da, idem na picu, brate, ovog mesta sam bez pica, neću mi da jedem, ne znam ništa, da. Zašto sam došao. Ne znam, ne znam, ne mogu setiti. A kada si kretao, brate, to 2012. kada si Čačko, brate, ko ti je bio, koga si ono slušao, ko ti je bio idol, da kažem, uzor? Brate, onaj, ce onaj gas što su radili, Marko Moreno što je radio, brate. On ti je radio one pesme. A nije se on baš puno pojavljivo? Pa nije, on je samo bio ono, producent, radio je, ne znam... Znaš onaj Džusu pesma što je radio, brate, ne znam, ono, prošlo me je sve i to, ceo taj gas. A to je još onako mekša varijanta, da kažem. Pa dobro, to kad... Mislim, prošlo me sve je... Pa to je kad si Džus komercijalizovao. Mekša je, ali je, da, nije ono, sada je, brat, malo pojede. Pa taj period, tako nešto, ta muzika 2012. konkretno, ono, ne znam, ti moje letos i gde su moji drugovi, znaš, one pumpalice, one klupske. To mi je bio uzor i takva muzika, neka sa svirkama, nekim harmonikicama, to me je interesovalo tad. I tad sam to nešto radio, pa sam presto i onda sam opet, buraz, ova pesma, luda, što sam ja napravio 2021. godine, to je bio trend 2012. Razumeš? Zato sam rekao, brate, da si ti malo pomekši, razumeš, za razliku od, od seksija. Jer tu je ta neka letnja, laganica, brzalica, pa razumeš, da, dok je... Dok imaš seksija, tvrd rap, ono naš... CC, brate, vijem interventna, bla, bla, ti sipa, brate, razvam se, brate, džiskice. Pa dobro, šta, pa poklopili smo se, to je možda i fora, brate. A sada, brate, eto, kada ste napravili taj neki spoj, brate, da li postoji mogućnost da ti, brate, napraviš solo neku, brate, potrebu, brate, tako stvarčicu? Da. Ima? Da. Dobar trip, a? Da. Da li postoji mogućnost da seksi napravi nešto ko što ti radiš, brate? Da. Strikno. Da, vero mi, ne da. Ne je sve. Da. Ja sam kao pre. Znači, što obojica hoćemo da radimo ovo što oni drugi radi. Zato što ja njemu što god da predložim, ne znam, ja kao mu kažem daj snimamo ovo tuc tuc da se peva, može. Ja i kad u zadnje vreme, od kad je se jače Blaze snima, ja sve vreme hoću snimim solo pesmu neku da repujem celo to kapiraš, da bude cijela drill pesma, da nema pevanja, nema ništa, samo da se repuje to. Ne znam kako bi to prošlo do duše to. Pa dobro, eksperimentišeš, brate, moraš da probaš, mislim, ako je prošlo ovo i ono, da, može prošlo me i ovo, sve. prošlo je sve, brate, što kažeš, brate. Evo te. Družio se. A je, postoji neka mogućnost da nam otkriješ nešto, pošto, kažemo, prva pesmica vam je zajednička procurela, brate, pa da otkrijete nešto što bi možda moglo da bude nagoveštaj za neki sledeći, brate, projekat vaš. Tvoj seksija. Pošto znali da kažem sad tvoj seksija zato što se tu digla prašina. Čuva si tenziju našu. Dobro. E, znači snimili smo još jednu takvu pesmu. Ima refrenčić taj koji je u tom gasu peva se i ostatak pesme gde nas dvojica repujemo. Znači isti koncept pesme, samo druga tema. Znači, ipak ima, mislim, i ove dve što su sada prošao, nije baš samo pevušenje tvoje, brate, počeo si tu da ga rukaš već. Znači, tu to ti je ono, sada se tu prelazi, to mi je bridge, brate, i onda... Da, sad jedan drugog ovako, pa će onda kraj da peva i ja da repujem. Onda, brate, Lacko postoje crni crak, sveki pula, brate. I idemo, brate, po šta, brate. Što ne napravite, postoje mogućnost da napravite svi zajedno, brate, neku ludilo? Pa imamo, ali to će biti komplet pizdarija. Pa šta, brate, Armani, brate. Što se Armani ne pojasla kad se rekao njega? Što on se ne pojavlja, brate? Pa nije, neki članovi sa CC-a, a oće da budu inkognito. Biba, brate, znači koliko vas ima tu 5-6, brate? To bi bilo dobra situacija. Njih je četvorica. I vas dvojica po 6? Pa da. Ludilo, brate. Svako po jedan segmentić, brate, neka. Da, napravimo zajedno, ono, izdavačku kuću. Ko ovi što su radili DJ Kelly, brate?
pogledaju iz Vin, brat, pa su ubačeni Niki Minaži, ovi oni, lebo, ima ih tur, brat, dobra stačica, brat. Što ne napravite tako neko? Da... Misliš da napravimo? Čekaj, čekaj, ne razumijem. Da napravite, da napravimo pas, petor, šestor, da napravite ili... stvar, brate. A, pa Cypher, misliš, to, to. Pa to, evo, da, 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 se, evo, može, brate, što ne. To, to smo i planirali neki, ovaj, bio je zapravo Full House Cypher i bilo nas je, bilo je 9 ili 10 nas i to je snimljeno, pošto smo, kao u grupama je bilo po troje. I kao snimljen je prvi deo i na kraju se batalio taj projekat, ono dobra ti ideje, brate, možemo da vratimo to u život. Jel? Svi, brate, svako ima, brate, po nešto što, brate, donosi, brate, novo, brate, sve u jednu starčicu. Da, da, da. Čak mi Armani pričao, brate, pre neki dan, ovaj, kad smo nastupu nekom bili da se napravi Cypher, taj gdje nas je ono 6-7 gdje je ludilo, ali da ne bude repovanje, ono, klasika, na, recitovanje i to, nego neki brži, neki afro trap biti i da svi pevamo nešto, da izludujemo svi pomalo. To, brate, kidamo, tamo pred leto, brate, prilika kako je vremena, brate. Da čuješ pesmu Borazera, traje 7,5 minuta, ide gas, nestaje, zao. Da pokosite mozgove, brate, neko kako drugačije. Krenuli ste već, brate, u berbu mozgova, brate, sad možete, brate, i da završite taj posao. Koliko izgleda vaša bleja, brate? Izgleda, brate. Na više, brate. Nije, pa nije, kad se nađemo, to se zna, brate. Crni cera, Heineken, voda, rakija. A nije, pa nije, ono, znači, kad zablejimo, ništa, pivo se neko pomije. Uglavnom tako ide, pivo, rakija malo i onda krećemo da vrištimo, šta ćemo vamo tamo i to je to. Meni je, brate, sad, ja, to smo zvali na nastupima, kad odemo zajedno, posebno, onako, neki posebni gasti daje, onako, kad zablejimo u hotelu, ne znam, onda bahanališemo se do ta što vam je sve novo, brate. Nije da nikad nisam bio u hotelu ranije, nego ono, ne znam, došli tamo, uzeli da pijemo i aj biba kao i vamo tamo, on došao kod mene do sobe i napisali tekst za pesmu. Eto, razumeš, tako ali je. Ali ima onaj sistem, brate, sad odete, ne, po par sati ranije idemo, brate, da se malo, što si rekao, brate, izdivljamo, pa onda idemo na nastup, pa posle nastavimo. Jeste, par sati ranije i onda odemo na večeru. Onda imamo između tonske probe i nastupa jedno 5-6 sati, to u hotelu blejimo. Sad vremena pred nastup ide zagrevanje. Prevrnete hotelno pare. I onda odemo na nastup, od nastupa zavlejemo još malo i spavanje. To se sad desilo zato što smo imali, brate, nastupe dva dana za redom. Kad smo išli sad u Makedoniju pretprošle nedelje, išli smo u Štip pa u Tetovo. I tu smo išli, znači obe noći smo išli jako mentalno, jedva smo preživjeli po razeru, nebitno. Ali dobro, sad, u Skopju kad smo bili, brate, ne znam, ja sam bio dan pre toga u Nišu, imao sam nastup, pa nisam mogao nešto da ispratim tempo, ali do jaja je bilo svakako. Ne treba ti alkohol da bi se proveo. Rekla je mama jedno, da sam rekao, brate, neka madra, brate. Super, brate, ekstra, baš mi je drago bilo, brate, što si odena vratio malo da se ispričam, žalim što nije došao još ovaj drugi tatica, brate, ali ja brate, pozdrav za njega, brate. Biće prilike. Ako što, još da kažeš, uzmi kameru, brate.